Zorane, brzo, spašavaj me! Šta je bilo, Gangulo? Sedi, smiri se! Bio sam kod komšije Milašina na kafi i sad ovi imaju aplikaciju, one FaceUp, kako se zove, da ti pokaže kad si stariji, šta već, kako izgledaš. Dobro. Pa okrenuo je telefon ka svom detetu i upalio tu aplikaciju da vidi kakav će bude kad poraste i... Pa i dalje ne razume kako je to vezima s tobom. Isti je ja. Pa nisi valjda, Gangula. Pa što mene kriviš, što me tako gledaš, ona me je pozvala na kafu. Uze pušku karabin od svog pokojnog dede, jedno čeka na prozoru, ako izađem na ova tvoja vrata, ubit će me. To pre noći večeras kod mene, valjda će se ovaj skloniti do ujutru sa puškom. Pa hvala ti, Zoki, puno duša si, valjda spijem kod živkica spa. Mrš napolje! Kad preživ ovo, šta je ti, šta bleneš? A kako da kažem Jeleni da mi se sviđa? Pa pobogu, Gangulice, to je makar lako, pozovi je i reci joj šta osjećaš. Okej. Okay. Halo, Jelena, osjećam neku mučninu trenutno. Ma ne to, Morono, reci šta osjećaš kad je vidiš. Osjećam se uspaljeno. Kaži joj, sviđaš mi se. Sviđaš se mom tati. Hoćeš li da izađemo? Moj tata misli da treba da izađete. Morono, ti da izađeš sa njom. Ne, mislim da ja i ti izađemo. Hoćeš? Ekstra, sad budi cool i prekini vesu. Ne, ti si debil definitivno. Pa rekao se da budem cool.